ta ideja tu, da neki su ima. A? E. Pa zato se sklonio. Sklonio i onda kad sam se izrao, ovo čuo. I ja brzo šprint, onda on skontao da će doći okolo, kako ja uvatila šprint. Mogu da čujem od vas, sve se nitinu glavu. Drži se ko za stup. Zato je Nita pala. Dobre. Ona je njenu glavu gurnula u čamac, a drži se za šipku. Pa ti kri tu scenu, da li si no? Ovako je bilo. Ja sam bila da je Nita pala, ali nisam shvatila da nju Maja držao. Ovako. Joj, gov. Nita je do mene. Da. I naglase, hoće da pređe ono i da stane. A Maja ovako, stavi se, ovo ko da je stup, ovako se drži, a ovde se uhvatila na šipku. I ona se pruči, pruči se ko... Ubiš me, ja sam reke! Ajde mi, ja to videla. Ja vidim... Ona se raslonila za njih! Ona se kove daska. Ona ne da je to njega glava. Joj, gospode, Majo, ti si normalna, evo svega. Idete za glavu. Nija. I prevrte se dole ko sveća. Pa ona je, znaš kako? Ona ovde. Joj. I... O, devojče, tako. Ono tvoje, verovatno su mene zvali. Ja mama i prim. A kaže, tak ide na te, na stran, na krivo ide tak. Tako, tako, tako ide. Ne, ja, oh my Zorice. God. Ali kako je rekla Nita, mama, desno, samo je... Joj, udavit ću se od LD. Eno, čekaj. Majko moja. E, vidi, nisam se nasmela ovako godinama. Punem te za ovu. Ja zamišljam scenu koju ti je Nitu, ono, jebote, Majo. Ono se prostora ispred mene. Joj, nisi je doživio. Kako ja to nisam provalila? Joana, sad ga nisam. Jao, kako smo se razbežali svi. Kaže Maja, nisam je doživjela, kaže. Nije, kao da te se drži za drvo, tako je bilo u nemci. Ja mislim, ona se okliznula. Pa ja sam mislila da se ona okliznula. Ne, ja pitam što jesi se udaljila. Pa jer sam, kaže, pa šta je bilo, pa Maja me držala za drvo. Da kraljica reality je izađe. Pa ne. Sa svekrunom na glavi. Sa svekrunom na glavi. Kao za panj. Kao za panj. I za šip. Kaka kreacija i haljina pit iznad glava i krune. Ništa, ovde sve u pizdu. Ona je i čamac pomerila. Nego šta je, viče dečko polako. Ma jok, ona droga. Jao, Zoko. Ja bežim u pub, sve curin iz mene, da bušim kesu, da uzmem ovo, smrzla se. Ne, ti se mokro na meni.